Psalam 130. Iz dubine vičem tebi, Gospode. Gospode, čuj glas moj, neka paze uši tvoje na glas moljenja mojega. Ako ćeš na bezakonje gledati, Gospode, Gospode, ko će ostati? Ali je u tebi prašenje, da bi te se bojali. Čekam, Gospoda. Čeka duša moja. Uzam se u reč njegovu. Duša moja čeka Gospoda većma nego straža jutarnja koja straže jutrom. Neka čeka Izrael Gospoda, jer je u Gospoda milost i veliki je u njega otkup. I on će otkupiti Izrael od svojih bezakonja njegovih.